Evo Šaj je ušao tek u subotu, a danas je ponedjeljak, pa nismo se ni ispričali. A očigledno kako stvari stoje, pričat ćemo još dugo o njihovom odnosu. Izvinjam se. Ja bi da podignem Milicu Veselinović. Milice, dobro večer i tebi. Dobro večer. Ajde mi ti reci sad u kakvom si ti odnosu s Mensurom i na trenutke izgleda da ste na korak do pomirenja, a onda se dese one svađe kao one dve danas koje se desile u pubu i... A nisu to bile svađe u pubu danas. On je raspravljao sa Tanjom, tačnije da sam se ja jutros, da sam mu se izdrala nešto u kuhinji gde smo raspravili, da sam je rekla da nije došlo do toga, da je on to pogrešno shvatio. Naš odnos je, ne znam, drugačiji, poseban je odnos. Nismo zajedno. Nismo zajedno, ne znam da li ćemo biti zajedno. Ne pričamo o tome, ne želim da ga pitam jer smatram da ne zna ni on odgovor na to pitanje, da ne zna ni on neke stvari, tako da ne želim da ga pitam šta će biti sa nama, zato što nema ni on odgovor. Tebi baš ovako odgovaraju. Pa nije da mi odgovara, ali za razliku od prošlog perioda, da, odgovara mi. Prebacuješ mu za svaku devojku, sve se čuješ šta mu pričaš i kad mu stežeš bradu. Ni... Mensura sam ti... Jesi u krevetu mu stegla jednu ovakvu stegla. Nije, ali nisam stegla bradu iz... Me ranila... Kad je zbog Ane, ne, naravno, dobro, da. Nisam Ani dobacio ništa. Jo, što lažiš? Jesi tad kad je... Kako lažiš? Ložite, bre. Ana, jesi ti dobacio ja nešto? Pa sad, Ana, prošla malo prije ovako ga udarila. Ne, nisam, on se obično skloni. Ne, Milane, nisam. Što bi se sklonio, čovjek, ja ove situacije da komentarišem, neću... Uvek se sklanja da komentarišem, neću se vraćati na nešto što se vraćati. Nisam kralj, dobacio. U osnovnu školu, ja sam iz srednje izašla, ti nisi. Evo neka kaže sam joj dobacio. Ovakve situacije, isključujemo ovu naš odnos da komentarišem. Ove situacije ljigave, seljačke, uopšte ne želim ni da komentarišem. Niti me... Niti me... Nije to ono, sam ja uticao na njeno ponašanje. Kako da nije raskidu... E, to je fascinantno. Uvek se prolepšaju žene posle raskida na seri. To je fascinantno kod djevojaka, znaš, da... Kod ljudi koji... Sad ću vam da komentariš. Jeste da se sređuje, ali ja moram da odam Sanju Grujić koja je rekla da ne može da podnese više da sedi pored nje i leži jer smrdi kao tvor. Milica nikada... Ne, ja nikad uživo... Komentarisala sa Alex da neko tu kod nas... Ne. Alex! Alex, ti, sam sam rekla da neko ima jako moždada. Nemo me terat sa snima da pustimo. Nije imenovala, samo je rekla da tu u toj blizini smrdi. Rekla je da ja osjetim, da ja ponjaš imam krvnu, nisam ništa osjetim. A šta je pričala za krevet? Za krevet u meni nije ništa pričala, samo je ovdje za stolom kod njem. Ja sam prva ta koja vodi računo svako jutro o sebi, o krevetu, ispred kreveta. Dobro, vidi da stalo prskaš posteljinu sa dezodorancom. Milana, ja sam pričala o nečem sa Viktorijom, oko posterine, ili tako? Nije, prošle nedelje sam prva. E, pa šta onda pričate oko? Znači, to je čista glupost, kogod je rekao... Pa bolje što je rekla. Ljudi, ovdje sad se pređe. Neko god je rekao, mislim, nemam problem s tim jer to apsolutno me ne zanima, niti nije tačno. Bolje da povedu računa o svojim polnim organima, da malo manje smrde. Sve znaju da se srede. Ja sam rekla, Alek, da mi pomogne da utvrdim ko je, zna Alek, dobro, ja nisam imala. Ne, sve znaju onda da se srede, da se našminkaju i da se... Da, samo malo, samo malo, samo malo, ajde ti, samo sekund da ga... Ja, Milane, vodim računa o higijeni i ja vrlo dobro znam kako je... Konkretno se odnosilo na zadak nečiji iz usta. Bilo ko ima bilo šta ili bilo kakvu zamirku neka dođe pa meni neka se obrati, neka ide okolo, a što se mene tiče, ja lično tu gdje spavam i ja vodim računa o higijeni izuzetno i ne bi nikad u životu dozvolio to sebi prije svega, pa nekom niko je do mene ni pored mene. Okej. Ajde da, možete ima sad se uključiš u ovu priču za tu vašu vezu. Šta je to? Pa, vidio sam kada te uključio za guzu, pa sneka nemoj da mi to radiš kad nismo veze. Ovde kad me zagrlio. Ne, u garderoberu, kad te uštino za zadnjicu. Ovde mi uštino. Ja znam da si me ovde zagrlio, ja sam ti rekla nemoj to da radiš. Ovde, juče mi si ne bilo podalo. Kako? Vi ste se različili pre dva meseca. Koliko? Mesec i po? Mesec. Mesec, izvina, ajde, da. I šta sad, k čemu ovo vodi? Milone, tu smo zajedno, provodimo vrijeme. Meni, iskreno, u istom smo krevetu, prijam i milo mi je da je zagrlim. Ne kažem da je sad ja, znaš, radi, pažljiva je prema meni,
doprinosi, kako se zove, našem tom odnosu. Ne, zaista. Doprinosi odnosu, iskreno govori dosta o tome da je stalo do mene da... Ti to želiš. Molim? A ti to želiš da čuješ. Govori kako se zove da ne, je stalo... Ne, on njega ne zanimaju priče kao što i danas. Ne, pa realno ne interesuje me ništa. Dobro, samo, ali ovo sad što je Sanja uradila je jako perfidno. Ja ne mogu sad se ne vratim. Jel jeste? Prema njoj je jako perfidno i po ko zna koji put već to radiš. Možeš ti da se uveš, Sanja? Ja sam bila tu, sedela sam... U tom periodu sam tada sedala gore. Sanja je samo rekla da nešto osjeća da smrdi. Nije, nije... Ali ako kaže ovdje i pokaže rukom... Ne, nisam pokazala rukom, nego sam rekla kod nas. Pa ne, Sanja, mislim, kako god svako ima pravo na svoje mišljenje. Ali mislim, smatram ako za stolom pričaš neke stvari... Iako znaš ne, ne, nije ona rekla na koga misli, Milane. To kažeš, ali to je perfidno. Ne, Milane, Milane, stvarno, ja sam tu sedela, nije rekla na koga misli. Mi smo tu čak pokušavale da saznamo... Pa na koga ti misliš da je mislila, ajde. Pa ne, nisam razmišljala. Mi smo tu pokušavale da saznamo ko je, pa sam ja tu došla kod nje da se tu, da pronjuškamo, bukvalno. I koga si njuškala? Pa nisam nikog uspela da danjuškam. Smatram, Sanja, ako zna, ako ima itekako mišljenje o svakoj situaciji, o svakoj situaciji ima mišljenje i o Filipu i Dalili i ovom Dejanu, tako da meni, ne znam, da oglumim i drugaricu sa mnom, je super priča sa mnom, idemo na cigaru, komentarišemo i sad ona, kako god kažem, evo meni je Milan tako rekao, ja tako moram da prokomentarišem. Ja sam rekla teoretski. Kako ceo red? Pa ne možeš ti da osjećaš smrad od vrata. Ali ima dosta ljudi okolo koji... Ta Sanja prvo priđe da traži umešivač da je napuskamo u garderobu. Imaju i seksualnih odnosa u kući, svašta se nešto dešava i koji se izležavaju po cijele dane. Nismo mi jedini ljudi koji su u sobi. Meni je sam Sanja rekla... Ne, ne, nisam ja na njih mislim. Jebuli se jedini oni. Ne, sobu nismo spominjali. Dobro, onda... Onda sam... Ne, nikom nije. Nema da se vreda, ne su. Zatuvaj me, Bože. Ja ne optužujem direktno. Ne, generalno.